Salaši i salaška naselja obeležili su Sombora i Somborsku okolinu, a ni danas ne gube atraktivnost za sve one koji vole dobru hranu, mir i beg od svakodnevnog urbanog života. Na salašima se kažu uvek dobro jelo, a kako smo zakoračili u jesen, čime u priči koja sledi saznaćemo čime se domaćini salaša bave od ranog jutra, spremaju li zimnicu i šta su obeležja tradicionalne kuhinje, a sve to reći će nam naša koleginica Vesna Milanović-Simičić koja se nalazi na jednom salašu u blizini Sombora. Vesna, dobro jutro, reci nam gde se trenutno nalaziš i kakvu nam priču donosiš ovoga jutra, da li se na salašima samo radi ili ima malo i prostora za uživanje. Dobro jutro svim našim gledalcima i vama, kolege u studiju. Mi se nalazimo u salašarskom naselju Gradina, jednom, kaže, od najstarijih na ovim prostorima. Kao što znate, mi smo u našim uključenjima do sada posećivali salaše koji se bave i stočarstvom i poljoprivredom i povrtarstvom, ali ovo je nešto drugačija priča. Danas ćemo se baviti i domaćim jelima, konkretno zimnicom, i pokazat ćemo kako to izgleda čuveni bački doručak. Konkretno ovaj salaš je sagrađen 1925. godine. On je zadržao potpuno autentičan ambijent kao kada je sagrađen. Tu su i raznorazne upotrebne i ukrasne stvari i predmeti koje će i videti u ovom uključenju. Pričat ćemo o svemu. A ja sam, moram da kažem, jutros bila vredna. Ja sam sa našom domaćicom koja sa svojom porodicom drži ovaj salaš, Draganom Farkaš, malo nabrala svežeg povrća, kao što vidite, i rosa je još uvek na njemu, kako bi ja lično pomogla da se napravi jedna interesantna zimnica, vrlo popularna u salašarskim naseljima, ali verovatno da je današnje mlade domaćice malo manje prave. Evo, ovde je sa nama Dragana Farkaš. Dragana, dobro jutro, izvolite. Ja sam malo pomogla ovo jutro da se ubere, da bude sveže. A mi sada vas zatičemo kako pravite, gulite papriku i šta konkretno ćete da pravite za naše gledalce. Dobro jutro pre svega vama i vašim kolegama u studiju, naravno i gledalcima. Ja sam ispekla od jutra s papriku, ispekla hleb i sad bi da pripremim danas za salatu i nešto malo paprike da se stavi u tegle za zimu sa belim lukom, znači da imamo redovno salatu, pečenu papriku cele zime. Pored toga sam pripremila još da napravim đuveč. Ja znam da moderne domaćice danas nemaju vremena i da je trka, gužva na sve strane, pa je ovo jedna dobra prilika da one mogu da iskoriste đuveč u teglama, da skuvaju malo riže ili tarane i da posle toga malo ispeku mesa i gotov je ručak. Znači, za pola sata sve je gotovo. Sad ću da vam pokažem kako izgleda već pripremljena zimnica, jeli kako je đuveč već pripremljen. Znači, upravo mi smo pokazali proizvod kako on izgleda, vi ste ovde, kako izgleda ta priča? U sastojci jeste. Šta ide u sastojci? Paprika, crni luk, beli luk, šargarepica, sitno seckana i naravno paradajz. I to se onda sve sa malo ulja, sa malo ulja se sve stavi u šerpu i dinsta. Povrće samo pusti svoju vodu, znači to se dinsta do određene gustine dok ne dobijemo ovako masu koja sutra može da se iskoristi, tako vrelo se sipa u tegle, okrene se na opačke da se vakumira i to je to. Ručak napola gotov. I plus je zdravo. Da, ovo je sve iz naše bašte, evo vidite povrće kakvo je, znači ništa nije prskano, sve redovno koristimo, konzumiramo i mi, i naša porodica i naši gosti naravno, kad nam dođu gosti. Ljudi prepoznaju da povrće nije prskano, da meso nije bilo u zamrzivaču, jer i to je osnova ovog salaša, da je sve sveže i sve pripremljeno baš tad kad nam ljudi dolaze. Koliko je potrebno vremena da se napravi đuveč u teglama? Pa, boga mi, jedno sat i po sedinsta, pre toga sve ovo treba pripremiti i naseckati. Ja bi sad da iskoristim priliku i da se zahvalim Pokrajinskom sekretarijatu za privredu,
jer su oni nama pomogli, refundirali nam sredstva pošto smo kupili mašine za seckanje povrća i to nam je dobro došlo na kraju krajeva i za ovu zimnicu. Skrati mi vreme, upali se mašina, povrće je oprano, sigura unutra i vrlo brzo dođem do ovoga za šta bi utrošila nekoliko sati. Naprimer, koliko od ove količine možemo da napravimo tegli? Pa ovde, ja nikad nemam neki pravi recept, 100 grama toga, 200 toga, što babe kažu, ja to onako od oka, naravno i probam kad pripremam, ali količina je, koliko imate, toliko pripremite i stavite u tegle. Može ići i na veliku šerpu, onu u kojoj kuvamo pekmez, ali evo, ja sam danas iskoristila ovu manju šerpu, pa će to biti dovoljno, a od te pune šerpe dobijemo recimo ovakvih jedno desetak teglica. Da li ide konzervans? Ne, nema potrebe. Ide samo so, ulje i malo stavimo ovog začina, mešanog začina, jeli, naravno peršunov list, kad se to dobro ukuva i vakumira, konzervans nije potreban. Ja sam rekla da je ovaj salaš sagrađen 1925. Od 2014. negde, ako se ne varam, postoje turističko-gastronomski salaš. Vi ste dobili zlatnu medalju Novosadskog sajma. Jeste, ja moram da kažem da sam ja već 40 godina u ugostiteljstvu i u turizmu i da mi je stvarno dosadilo da pripremam neke pljeskavice i ćevapčiće i Karađorđeve šnicle, i kad sam se odlučila za salaški turizam, onda sam napravila takav meni da stvarno ovde serviramo isključivo stara domaća vojvođanska jela, uključujući i ribu naravno, i onda je tako to išlo jedno redom za drugi. Konkurisali smo na sajmu turizma za medalju. Eto, ljudi su došli, probali to šta smo radili i evo je ovde. Dobili smo veliku zlatnu medalju za kvalitet hrane na ovom salašu, na našem salašu, u Somboru. Hvala vam, Dragana, na ovom uključenju, ali mi imamo još jednog sagovornika, Aleksandar Farkaš, Draganin sin, koji vredno pomaže svojoj majici. Ja sam spomenula da ćemo u ovom uključenju da pokažemo kako to izgleda čuveni bački doručak i kako se on sprema ovde na somborskim, odnosno vojvođanskim salašima. Dobro jutro i evo šta ste vi pripremili ovog jutra za naše gledalce. Dobro jutro, Vesna, i vama i vašim gledalcima. Pa ovo je jedna bogata trpeza bačkog doručka. Tajna svega ovoga je to što su sve namirnice domaće i što je sve ovde iz našeg naselja. Šta ne proizvodimo mi, to proizvode naše komšije i sve vrlo brzo na stolu. Domaći kulen, domaća šunka, domaća slaninica, razne vrste sireva. Naravno, kombinacija slatko-slanih ukusa, pekmez se lepo slaže u sve te sireve. Krompir je na policama pečen u ljusci. Ovo baš dugo moram da kažem da nisam videla krompira u ljusci. Pa pored toga imamo još jedan moment koji ne znam zašto nije ovde na stolu, a to su hleba, masti i paprike. To je nešto što se svi obraduju kad vide, jer malo ko se seti kući sebi to da pripremi, a svi jako vole to. Vi ovo porodično sve ovde radite, Aleksandre, vi isto tako puno radite. Koliko je to sve zahtevno i teško? Pa u principu veoma je zahtevno. Dođem ujutro, odem uveče. Jer to je celodnevni posao i nekad je manje gostio, nekad je više gostio, ali je posla uvek previše. Da li gosti vole kad vide ovako sve aranžirano? Kako da ne, kako da ne, jer koliko god je ukusna hrana, mora da bude lepa na oko. Da li je konkurencija jaka, obzirom da sad sve više salaša koji postaju turistički? Pa u principu i jeste i nije, ali kad se to kvalitetno radi, onda ima posla za sve. Pokazao bih vam ovde naše domaće proizvode, šta naravno majka se pre svega time bavi, ali svi smo uključeni u sve delove posla. To su kompoti, pekmezi, likeri, paradajz, malo ljuti, malo slatki. U principu to su sve naši domaći proizvodi na koje mi utrošimo naše vreme i pripremimo za naše goste. I ono što nemate vi, imaju vaše komšije. Tako je, da, tako je. Jer kad zajedno radimo i kad se sarađujemo, to bude puno lakše. Mnogo lepše i lakše. Znači, šta je tajna dobrog uspeha? Trud. Trud, radi zalaganje. Da, tako je, trud, vreme i pa treba i da se voli to. Treba i da se voli posao.
ali pre svega trud. Hvala vam, Aleksandre, što ste ovo podelili sa nama. Evo, dakle, videli smo kako se to priprema domaći džuveč ovde na somborskim salašima, konkretno evo u salašovskom naselju Gradina. I kako kažu ovi naši domaćini, ono što oni nemaju kupe od njihovih komši, jer znaju da je to domaće i provereno. Tako da, evo, kažu da je i rezultat uspeha i dugotrajnosti svakako trud i rad koji se negde i uvek isplati. Evo to, liko za ovo uključenje. Studio. Hvala ti, Vesna. Malo nam je voda curila na usta dok smo gledali ovu trpezu. Pogotovo u ovo doba smo onako baš gladni i jedva čekamo sad doručak. Kad bi mogao da bude taj pravi salašarski, evo da stignemo i do Sombora, ali prolongirali bi tu glad još, tako da ćemo se snaći ovde u Novom Sadu. U svakom slučaju, hvala mnogo na uključenju.